Rekla bi Šrek. Pesma je okej, okay, youtuberska. Ne možeš da porediš moju youtubersku pesmu sa 95% youtuberskih pesma. Okej, okay, njoj sve okej. Okay. Ja sam digao kanal na prozivanju TikTokera zato što to radim na najbolji mogući način na Balkanu, kapiraš? Najjači sam u tome. Gde ste mačići, kako ste mi dobri boban, ha, kao što ste po naslov klipa. Ljudi, radimo reakcije na pesmu, tako da neću puno da dužim. Zaprate me Instagram, Oskarki Trnoje Crte, klasikica, ono, znate. Zaprate me Instagram, Oskarki Trnoje Crte, lupite subscribe, već skoro smo na 120.000 suboa, a ono, pre dva meseca smo došli pre 100.000, idemo na 200.000 lagano, idemo dalje, sve veće veće cifre, kosa mi je kritična, nema veze, na mjeseću je posle, sve u svemu vrati sa kopa, idemo odmah da krenemo u reakciju, nema vremena, TikTok smeće reakcije i ljudi koji su mi skakali, odmah ćemo da reagujemo na njih. Tu je neko klip ovo sa Simijevog lajva, brat Simi, veliki pozdrav za brata Simija. Nismo ušli ljudi u trening zato što očito YouTube ima neki pik na mene zato što sam previše izgazio TikTokere, pa kao, ali nema veze. Po svim standardima je trebalo da uđu u trening, ali nema veze. Sljedeće pesme ćemo ući, to ću ja srediti bez brige, tako da. Pesma izgrmela, ubila, ošurila, hvala vam puno na podršci. Pregazili smo TikTokere, bukvalno. Sljedeće pesme će biti još jača. Pesma stvarno izgazila, idemo da imamo reakcije. Pijemo limonadicu, tu i čips od jabuke, otvorit ću. Ja sam bio u fazonu, ako za mjesec dana dođe do pola miliona bomba, mi ćemo doći ranije. Mi ćemo doći za 10 dana, brate. Moj dan, prošle godine, mi ugašen kanal, vratili se jače nego ikada. To je stvarno respekt opasno. Hvala, brate moj, hvala, brate moj. Opasan respekt za Šarketa. Njemu su ljudi ugasili kanal i baš mi ga bilo žao. Ja sam mu se čak i javio, pokušao sam da mu pomognem za te strane. Si mi dao neke savete ovo ono, da. Ovaj dečko ima potencijal. Ovaj dečko je stvarno, ko i ja. Hvala. Znači, mi imamo potencijal da budemo najjači. Kakav baka čoda, to su propali youtuberi, ljudi. Znači, propali youtuberi, nema njima spasa. Duks mi se mnogo sviđa. Hvala, brate moj, hvala, brate moj, naručite ga na Šarke Shopu. Evo ga i crveni Duks, imati žuti, siv, crni, plav, beli, koje hoćete veličine. Radimo za sad Bosna, Srbija i Hrvatska. Radit ćemo uskoro i za Makedoniju, za Crnu Goru i za ostale zemlje, ali trenutno samo za Bosnu, Hrvatsku i Srbiju. Tako da poručite, nije ni skup Duks, ono, jeftiniji nego generalno Duksevi youtubera. Tako da, kupite Duks, mnogo su moć i mnogo jak kvalitet, znači poručite svi, već ima, izvinjam se svi koji ste već poručili, pošto je poručilo dosta ljudi i kasni, sve kasni, znam, bio sam na Koponiku, ne vodim ja tu Instagram stranicu, nebitno, ali onda moram da pomognem oko tih pošiljki, haos je nastao, malo strpite se, hvala vam svima što ste poručili, stvarno, strpite se, svi ćete dobiti dukse bez brige, poručite na Šarke Shop, evo ga ovdje Instagram, bam, padam na nulu, kanal mi minira, vraćamo se jači nego ikad, okej, Simija vozi. Nije loše, ovo je sve dobro, ali refren je treba da bude u fazonu za TikTokere nešto. Jer pesma je TikTok smeće. Znam što to će kažem. Koga boli kurac za njegovo vraćanje? Mislim, no hate. No hate. Mislim, ovo je na kraju ispao diss track na TikTokere. Jes da ja prozivam skoro u celoj pesmi prozivam TikTokere, ali pesma trebala malo da bude više oko mog kanala, oko vraćanje i sve to. I onda sam iskombinovao TikTokere, što je moj kao main content, što je ono da mi prozivam TikTokere, sa nekim mojim rušenjem kanala i vraćanjem, odnosno vraćanjem do kanala. Ali razumijete što ću da kažem? Da, jasno. Ako okej smo, ono, dobro je drug, stvarno, lik je neiskvaren. Hvala, brate moj, hvala, brate moj. Ljubite, brate. To je cringe. To je cringe, kaže. To mi se nikako ne sviđa. Ajde, čujem, što? Ako već on promoviše zdravost... Sad ćemo da demantujemo komentar. To ti je ko da promovišeš sve zdravo i u klipu smrćeš kokain? Ne. Fore što u tome, ja nisam ovo ispromovisao, ovo je baš bilo dobro da se ljudi zaletali u fazonu kao u dupe i onda ja kažem fuj, kapiraš da ih, da se ljudi izgasiraju kao u vidi dobar dupe, ja kažem šta gledaš u fazonu kao te poruke, kao šta gledaš fuj, kao onda ti ja iskučim, kapiraš kao prekinem te s tim gledanjem dupe, da kapiraš, to je bila fora. Kapirate koliko sam ja šef kad sam u mom spotu pozvao TikTokerke koje prozivam, znači ljudi TikTokerke hoće da budu u mom spotu da budu isprozivane, njima je to ono, kapirate. Toliko smo jaki, razumijete? Bukvalno nije bilo potrebe da ovo nekad evo kuradi. Baš je bilo fora. Ja sam mi u fazonu dao da ubacim to. Iskreno ne bih ubacivao ribe i to uopšte. A rekao, ako ih ubacujem, ajde ih isprozivam. I samo sam ubacio da ih isprozivam, to je to. Sim je vozi. Dobre. Ok, već snijam puno. Hvala, brate moji Simi na reakciji, idemo dalje, ljudi, nema puno vremena. I pozdrav se, Azaros, brat. Doduše, malo neukusno, ali opet nije nešto mnogo ni pogrešio. Tako da. Nice slažem, nice ne slažem, ali mislim da je to moglo biti odrađeno malo subtilnije. E, zato sam na novom kanalu radim to malo subtilnije, ne govorim nekom konkretno da je budala. Mislim, ima i toga, ali mnogo manje. Nego ti kroz neku foru više bacim iz prozivao nekoga. Pre sam baš HC išao ono, hardcore sam prozivao. Mislim, bio sam u pravu i tad, ali sad sam malo subtilnije to kanal da radim. Ali opet dajem istu poruku što je meni najbitnije. Emoji, ljudi, svi su se pitali šta je ta emoji, čemu ta emoji. To je Dario, moj drugar koji je montirao, spot koji je radio edit, to je njegov zaštitni znak.
Kupite dukseve, način dukseve. Faker ej, TikTok smeće, imam problem sa tim. Gledi šta rade od dece, počeš i od uki kuja, glupi kuja, sve do nece, pa pa. Kupe vreme, šarke pravi. Gledi šta rade od dece, počeš i od uki kuja, glupi kuja, sve do nece, pa pa. Ha, okej, okej, mislim, neće ništa reći. Neće ništa reći, ali ti kejdeš uki kuja, svi znamo, niko nego ti ima da. Sem male deca od 3 godine koje, he, uki kao ko kraljica. Slažem, ali opet. Roditelji su ti koji su odgovorni za ponašanje. Jesu, ja to kažem, ali opet delom su odgovorni. Yes, i mi smo njima uzori, youtuberi i tiktokeri, mi smo njima uzori. Tiktokeri nažalost i youtuberi neki nažalost što su uzori, ali dobro. Ali jeste, tako je, šta se radi. Ali jeste, glavni su tu roditelji, ubedljivo. Ali opet i mi, znajući nas gledaju klinci, moramo da pazimo šta radimo. Prosto je. Živimo zdrav life. Ljudi, ja nisam znao, brada, Šarki može ovako da repuje, what the fuck? Niko, niko, sve izbili fuzonu, ovo će biti dobro, ako... Druga pesma će još biti bomba, znači, ali... izgasirali smo ljudi fuzonu, ti možeš da radiš drugu pesmu, tiš da polomiš druže čovečanstva, a ne tiktokera. Ja sam bio fuzonu, radim 100%. 100%. Jedna tiktokerka, neću reći, koja mi je rekla u fazonu, a kao, ko si ti, znaš, nekoj žurci, ja rekao, pa ja kao snim za YouTube, prozivam tiktoker, ona kaže, prozivaš tiktoker, a da, kao, znaš, kao ona nije mogla se seti prvobitno, ja kažem, da, prozivam tiktoker, ona kaže, a hoćeš mene da isprozivaš da mi nabiješ clout. Znači, tiktokeri se čepe da ja njih prozivam, koliko smo jaki. Samo da je on digao svoj kanal na prozivanju tiktokera i... Ja sam digao kanal na prozivanju tiktokera zato što to radim na najbolji mogući način na Balkanu, kapiraš? Najjači sam u tome. I po tome sam prepoznatljiv. To je, bukvalno sam ja napravio svoj poseban kontent sa svojim forama, sa svojim načinom, sa svojim izražavanjem, sa svojim stavom. I ja sam napravio to nešto što opet ne mislim, ne znam, to mi je malo nekako prosto razmišljanje kao... Jako ja jednostavno reći, napravio si kanal na dizanju drugih. Da, ali šta sam ja uradio? Ja jesam spuštao drugi, ali neko drugi da uzme i da spušta tiktokera neće proći kao ja. Ovako dobro, kapiraš? I još ću više da ih razgazim zato što mi ugašen kanal zbog tih istih debila, kapiraš? Ne znam ko je Šarke, dobro, sad će biti upoznata. Ovo je Šarke. Ovo je Šarke. Ovo je vjerojatno starija, ova mlađa sestra. O, vidi doktora. No, okej, okay, hvala, hvala. Jel sladak, deško? Opa, okej. Okay. Kako ti se čini? Ovako, okay, kad ga ugleda... Okej okay je. Okej okay sam. Prego okay što počneš za tvoj tip, nešto tako. Pa nije moj tip, ali okej. Okay. Nisi njen tip, ali sam okej. Okay. Svakog dana svako gledi šta rade od dece, počeš i od uki kuja, glupi kuja, sve do nece. Gube vreme šak... Pokida batica. Pokida batica, okej, okay. Starija sestra se više malo onako, više zainteresovana nego mlađa, ali dobro. Zašto ste brz? Da, zašto sam brz? Prebrz. Odrepao sam 200 na sat, 200 na sat, prejebeno kažeš. A naravno. A gledajte ovo ljudi, gledajte sad ovo. Alvin i Vjeverice, pesma za Šarketa. Ja mogu još brže da repujem. Vi niste svesni koliko sam ja, ovo je, ovo bolje zvuči od originala. Spremni za ovo. Toliko sam talentovan za muziku, no za rep, da ja nisam bio ni svesan toga. Okej. Okay. Idemo. Svakog dana, svako večer, pa to ostarem zatečen jer se grozim na cringe. Faker i TikTok smeće, imam problem sa tim. Gledi šta rade od dece, počeš i od uki kuja, glupi kuja, sve do neca. Gube vreme, Šarke pravi pare, highlight, grizgamo čips od jabuke, živimo zdrav life. Prozivam pola cene, cirkam te maj, taj šća je pilo, pitiš čala da stiže i vaj, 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 nema razgovora, Šarke dominira, bam. Padam na nulu, kanal mi miniran, mačići gaze, novi kanal aktiviran. Sada smo jači, no ikad to vas deprimira, vraćamo se jači nego ikad. Sušili nas, ali dik, posle ipak, nemam vremena, nema šta da me pitaš, uko mene se samo sedi elita, ej. Vraćamo se jači nego ikad, sušili nas, ali digli smo se ipak. Nemam vremena, nema šta da me pitaš, oko mene sad samo sedi elita. Čimački nema, miševi kolo vode, male tazine, princeze koje bude se upodne. Samo malo su ne valjale, a uživo su dobri, zato virtualne guzice trese se gore, stole, fuj. Male gadure, to vam je netkultura, ako dobro ste pred tatom, to vam se ne računa. Ne, ne, žive reality i oni fan se fura, samo daće to što tiše da vas mama ne bi čula. Alfa režimi ne žive život debili, da su roditelji krivi, što su krivi, toko divlji. Ribi kamenjaki, reality mentoli, jer kuda god se okreneš, samo su silni koni. E, kapirate koji sam ja doktor? Vući refren. Okej. Okej, njoj sve okej. Dobro je ona. Ne, okej. Ne, ona samo kaže njoj sve okej. Pesma je okej, youtuberska, sasvim okej. Pesma je okej, youtuberska. Ne možeš da porediš moju youtubersku pesmu sa 95% youtuberskih pesma. Zašto sam pregazio i po youtuberima. Sad sve počeo prata proziva. Nije, nije, stvarno je, realno, objektivno gledano, nije što je moja pesma kvalitetnija, je od 90-95% sigurno youtuberskih pesma, bukvalno. Okay. Flamoz, Flamoz, ajmo dalje, imamo šta je brat rekao za nas. Kupite dukseve, lajkujte, šerujte sve. Svakog dana, svako večer, ba to ostanem zatečen jer se grozim na cringe. Fakere i TikTok smeće. Brat je već šokiran, okej? Okay? Ovo je nešto što nisam očekivao. Niko nije očekivao, ljudi su očekivali jako pesmu, zato što... Iz razloga što je puno kritičan prema drugima, pa bi bilo... Tako je, bravo.
malo neukusno da odradim slabo. Se bi dao zapravo da napravi nešto loše. Tako je. Zato što ja baš prodam se, ja se moram da izgrmim. Izgrmio sam još duplo jače nego što su očekivali, a još 10 puta jače ću da izgrmim za sljedeći pesmi. Ište svesti. Pošurite like, subscribe, brzo. Nema vremena, nema što da me pitaš, oko mene sad samo se dijelita. Brat, si iskasirao da maks. Odlično, maš, odlič. Ma naj. Znači, hvala ti, vrate moj, hvala ti, vrate moj. Da se ne zezamo sad, stvarno. Aj, realno ubija pesmu, ovo realno. Ovo gori, gori! Ima nekih efekata tu. Što se tiče glasa. To je izvučeno maksimalno dobro, zato i služe da se koriste. I to je tačno, ne znam šta je korišćeno od efekata, kapiram da nije puno. Aha, brate, od početka. Pogledat kad sam saba na njega. Hvala, brate moj. Hvala, brate moj. Tako da, tuksivi što pucaju, alo. Pucali su tuksivi. Šta ću možda se prodaju? Jeste, Sharky Shop, brate moj. Do jaja, ajmo. Ja nemam baterije, ali moguće ovo. Opa! Shop. Opa! Dobar dan i tebi. Brat poručio Dux. Hvala brate moj, idemo još dobrzamo, izvinjam se što malo. Oke. Okay. Ovo je prskanje, razumeš? Toliko jako prska da ti treba kišobran, burazeru, razumeš? Razumeš, znači lati si kišobran, burazeru. Lokon je najlađi lik, majke. Oke. Svakog dana, svakog večer. Ostanem zatečen jer se grozim na cringe. Take a rain, ti to sveće imam problem. Burazeru, majke moje vozi. Evo ja kad ja ustanem da skačem burazeru mrdav rukama, znači da pesma vozi. Hvala brate moj. Hvala brate moj, hvala brate moj. Znači nisam očekivao ovo od burazera, brate pokidao bez zazanja. Pokidao bez zezanja, znači stvarno ono, znaš kao Sharky, pesma ovo ono. Niko nije povezivo, da, prva pesma bukvalno. Prva pesma ovoliko jaka, stvarno brutalna, i spot kida burazer. Znači burazer je objasnio neke stvari, braj, kako se radi, razumiješ? Stvarno dobro, brate, majke mi. Jebi ga, mogu ja malo, brate, razumeš da tu padne neka gegara, brate, G klasica, razumeš, sa prikolicom. Šalim se šta pričam, brate, G klasa s prikolicom, what the fuck. Ali dobro, dobar je ovaj neki auto i dobra je ideja za spot, majke. Hvala, ne, hvala, ali baš bila fora da ne bude ono flex i sve to, nego da bude baš ono... Stakleni Emil to radio, tako da buraz živi... Stakleni Emil, kao Emil Stakić, what the fuck. Tek, brati, dobro. Baš bih pozorio da bude ovako neki auto, ono, neki truck, neki ono gas više, da ne bude flex, nego da bude onako chill neka lagana varijanta, onako... Da bude, ne znam što da bih javno. Ja, ugasit će mi se kamera. Ljudi, još ima reakcija, ali ne stižem, evo, gasi se kamera, ugasila se kamera, ja se izvinjam, evo, bukvalno se fizički ugasila kamera, 40 minuta snijam, bože gospod, ne znam koliko će trajati klip. Hvala što ste gledali klip, uživajte, ljubio Sharky, vidimo se sljedećeg klipu, pišite kog tiktokera sljedeće da isprozivam, koga, ko radi cringe, da malo brat skenira to pa da isproziva. Hvala vam i vidimo se sljedećeg klipu, ljubio s brat, grmi pesma, alu! Ljubio Sharky, čao.